gde reči ne uspevaju, muzika govori, malo li da predahnemo i došlo je vreme da ovaj 1. april onako započnemo i ovu nedelju i ovaj mesec uz dobru muziku, uz dobru zabavu. Po prvi put u našem jutarnjem programu danas gostuje pevač koji je dugo na našoj estradi i ima, da kažemo, karijeru za zaviditi i stvarno je neko ko nije imao puno, nije uopšte imao, da kažemo, neke skandale na našoj estradi, ali i njegov glas, kada čujete kako on peva, što je najbitnije, dolazi s juga Srbije, tu znamo da su najbolji pevači. Nema to, bez premca. Ili samo kad kažemo rapa, ra, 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 ra. Tako je. Daba, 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 daba. Sa nama ovoga jutra po prvi put u našem studiju Nemanja Nikolić. Dobro jutro i dobro nam došlo, Nemanja. Dobro jutro i bolje vas našli. Veliki pozdrav za sve naše gledalce. Tako, uz pratnju na harmonici Aca Zupski. Aca Župski, Aca Knežević. On je inače iz Aleksandrovca Župskog. Da, Aleksandrovac, Župska berba. Tako je, kako ne bi znali. Ali prije nego što započnemo priču, ja moram još jednom, ovako, dragi naši gledalci, da čestitam rođendan našem Milanu Miloševiću, Sandri Afriki i našem Neci Serbian Racing Team, sinu od našeg brata Baneta i Minje. Oni nas prate i uvijek su bili deo naše misije i uvijek su nas podržavali. Tako ćemo mi da započnemo ovu emisiju, da im čestitamo rođendan uz jednu pesmu. Molim te, Nemanja, da im ovako... Ajmo! Srećan ti rođendan, sunce moje drago. Volim te, volim, ti si moje blago. Neka ti cveće u životu sveta, srećne živi, mnogo, mnogo leta. Neka ti sveće u životu sveta i srećan živi, mnogo, mnogo leta. Hej! Bravo! Cele ekipe, imali smo još jedan rođendan iz Abele, našem Cimiju je rođendan i drugari su mu to organizovali, to ćemo posle otpevati, nek ostane Zabela, nek nas gledaju i dalje. Imamo posle jednu pesmu koju smo spremili i za njih, i za rođendan, i za sve, da kažemo, zatvorenike s one strane koje nas prate i gledaju, a malo ćemo se posvetiti i Nemanji Nikoliću koji je došao specijalno kod nas i da ispromoviše i svoju jednu novu pesmu i neku staru i da zapeva uživo i da uživamo puni 40 minuta jer ste vi to, dragi naši gledoci, zaslužili. Evo, Nemanja, te pitamo šta ima novo, vrate, kod tebe? Svirke, svadbice, radno? Ima svašto novo. Sad počinje sezona, naravno, svadbe, veselja, rođendani, punoletstva, razvodi braka. Sve sviraš? Sve, apsolutno sve. I klubovi, i diskoteke, i svuda da nas pozovu. Tako da sve dobro. Najvažnije su mi zdravi u ovim bolesnim vremenima. Ovim, kaži kažeš, bolesnim vremenima? A da, da. I to je najvažnije da smo tu i bit će svega. Bit će svega. Samo neke zdravlje. Da li si nastupao na nekom razvodu? Jesam, jesam. Pevao sam par ženskih razvoda, da. Stvarno? Da. I što su naručile? Žene su te zvale? Da, da, pa tu mislim sve ono. I koje pesme idu? Klasično veselje. Idu sve. Javi mi se kako želiš drugi put. Idu sve pesme. Pa dobro, uglavnom te ovako neke kritične tekstove obično pevaju pevačice. A veselje kao veselje. Veselje kao obično, čestitaju, srećan razvod. Baš to, baš to. Pa boga mi, danas je to postalo onako... Pa eto, svi se razvode. To je, mislim, nešto što nije nešto neobično. Pa evo, kad smo kod razvoda, da li je tebe šokirao razvod Dragane Mirković i to nije? Pa nisam ja to ni obraćao pažnju. Ok, ja Draganu volim, poštujem i Dragana je naša... jedna od najpopularnijih i najvećih zvezda na estradi, ali okej, to je njihova stvar, mislim. To je njihova stvar. Šta ja znam, ko zna šta sve... Njihov život, njihova stvar, da. Pa da. Ti si to Nemanja na našoj estradi, od kada kažem kad sam bio mali, mislim, mali, ja sam eto, da kažem, kao tinejdžer tebe pratio i slušao. I ja. I uvijek sam bio oduševljen i tvojim glasom i tvojim pevanjem. Dosta su te upoređivali sa Tomom Zdravkovićem, to da... ne da ga kopiraš, ako imaš tu, eto, kažemo, tu sličnu boju glasa, a i tvoje pesme, kažemo, meni je urezana pesma Bebo moja, jedna od tvojih, ali to je prva pesma koju si snimio. Prva pesma koju sam snimio je Da se napijemo onako muški. Da se napijemo onako muški, tako. Da se napijemo onako muški. To je bila prva sezona Zvezde Grada. To je bila, da, prva sezona. To je najbolje, da kažemo, jedna od najboljih sezona. I moja prva pesma i lična karta Da se napijemo onako. Pa možemo da je čujemo. Tako da. Ajmo, idemo, Nemanja Nikolić, uživa. Voleo bih da te noćas sretnem,
podelim s tobom veče ovo, da te pitam da li si s drugim srećna, da li si dobro i šta ima novo. Šta su ti donele, a šta odnele bez mene ove godine? Da li će se jedan od tvojih sinova možda zvati kao ja? Pa da se napijem onako muški, dok te gledam bol da ublažim. Ne treba mi voda, samo vino dajte, suzama ću da ga razblažim. Ne treba mi voda, samo vino dajte, suzama ću da ga razblažim. Samo vino dajte, suzama ću da ga razblažim. Ne treba mi voda, samo vino dajte, suzama ću da ga razblažim. Bravo. Zanima me, da li ti se neko javio da je dao sinu baš ime kao neka ljubav na konto ove pesme? Pa, da li je bilo neki situacije? Nije. Nije ti se javio, a ima. Ima slučajeva. Pa, verovatno, da. Neka nepreželjena ljubav. Koja ti je omiljena pesma, ako da peš, kažem, od tvojih pesama i koja ti je onako najdraža? Od mojih pesama je ovo meni najdraža pesma. Da, imam dosta pesama koje baš ono volim. Volim, recimo, evo moju novu pesmu, Stari Kesten. Volim i pesmu Lažem, koju je komponao Sergij Četković, 2007. godine. Pa imam nekih 40-ak, 50-ak svojih pesama. Sve su mi ono... Dobro, postoje neke pesme gde nikad nisam izvodio uživo i ne znam čak ni tekstove pesama. Jer su to ono... Popunjavaš album, imaš 9 pesama na albumu ili 10 i uvek tipuješ na jednu ili dve, daj Bože, jedna da prođe, a ovo... Ostalo. Kako je situacija danas kada su albumi u pitanju? Na koliko tipuješ? Ne znam, ja dugo nisam snimio. 2007. sam snimio drugi album, 2005. prvi ili četvrte. I do sada samo singlovi i tako. Ali uglavnom ti si jedan od retkih pevača koji sa svojim kvalitetom, da kažemo, imaš i toliko pesama, radiš, ne prestaješ. Ti si ono, i to mi je Miki Đurić. Pa dobro, nije me bilo, znaš šta, ja... Ali nisi toliko se ne eksponiraš u medijima. Nikad se nisam ni eksponirao. Evo sad sam mene stvarno televizije zovu, zato što sam normalan, imam svuda otvorena vrata, ali sad ako me zoveš za 5 dana, ponovo kod sebe u emisiju, ja nemam šta da ti ponudim, znači već smo se pojavili i onda ne treba ni dosađivati. Tako je, da. Evo sad, recimo, što se tiče ove nove pesme, ja sam se u svim emisijama pojavio i na svim televizijama. Jedino o poljoprivredi i te emisije i televizije tamo nije. Tamo bi mogo da zapravaš isto, da. Pa mogu ga koje pozovu, da. Zanima me, da li se družiš sa nekim iz Zvezda Grand? Družim se, naravno da da. Družim se sa Stevanom Anđelkovićem, on je moj kum, krstuje moju decu. Družim se sa Milicom, sa Darkom, sa svima, mislim, ja sam sa svima u dobrim odnosima. Sa Milanom Stankovićem? Sa? Milanom Stankovićem. Ne družimo se, mislim, znamo... Sa Banetom? Pa Bane skoro se doselio kod mene u kraj, tako da... Znači, zasni komšije. Evo jedna poruka stiže, kaže, Boro, Milice, gleda vas cela dijaspora. Mi odmaramo jer je katolički Uskrs. Čist pogodak što ste doveli Nemanju Nikolića. E, da čestitamo katolički Uskrs, naravno. Kaže, sve vas puno pozdravljamo, lep dan želim, ako može za nas jedna pesma uživa. Naravno da može, srećan Uskrs svima koji slave. Evo, Nemanja će da zapravo... Sretan Uskrs. Šta god, izvolite. Ajmo i do Robinju, može. Da ne bude na Uskrs, sam se rodio. Thank you.
sem tiho pustinja. Vjetrovi mi lice šivaju, do tebe mi dušo ne daju. Vjetrovi mi lice šivaju, do tebe mi dušo ne daju. Ko te čuva u tom haremu, ko ti sprema haljinu svilenu, zar da budeš vječno nesretna, meni si prva, a njemu posljednja. Zar da budeš vječno nesrećna, meni si prva, a njemu posljednja. Kakva pesma? Ovo je jedna isto tvojih pesama, ali tako, Nemanja, koji si... Robinja. Robinja, da. Robinja nije moja pesma. Nije, ovo mi kom delu kod da si ti pevao ovu. Ne, pa nije moja pesma, to je pesma Halida Bešlića. Halida Bešlića. Da, koja je jako stara, ali nije se nešto... Jesi ti uradio cover te pesme? Planiram da uradim cover. U pregovorima smo, i mislim da smo dobili autorska prava. Tako da uskoro će sa orkestrom Aleksandra Sofranijevića snimiti cover za upis. Eto, veliki pozdrav i za Acu. Kad se ja to čuo s njim, kaže Nemanju, kažem pa jedva čekam da Nemanja dođe kod nas. Da, to je jedna nova mlada saradnja između mene i Jace i meni je velika čast i zadovoljstvo. Preozbiljna jedna kuća. Obraćaju pažnju na svoje pevače, na svoje prijatelje. Maksimalno se trude, maksimalno se daju i mnogo mi je drago zbog toga. Da, Aston, eto, pozdrav i za... Aston Records. Tako je, za Acu Sofranijevića. U današnje vrijeme je mnogo teže pogoditi pesmu, snimiti pesmu tako kvalitetnu kad si eto, ti počeo da snimaš pesme, tad su pesme, da kažemo, 2000-ti bilo. Mi smo bili klinici koji su se pojavili tada, imali smo i sreće da budemo tu. To se sve poklopilo. Nego danas je mnogo teže, ljudi gledaju više kao put, biraju to pevače koji su, na primjer, i što danas je u Zvezdama Granda, da urade kao obradu neke pesme. Pa dosta pesama su upravo iz Zvezde Granda, mladi pevači, dosta pesama je se ponovo vratilo i... Baš kad se to pevalo u to vreme, ispred kod je tad cover bio, stvari, to su takmičarske pesme i oživele su pesme. Upravo to. Mnogo pesama i mnogo pevača se vratilo na estradi, zahvaljujući tim mladim pevačima koji su pevali njihove pesme. Da podsjetim malo naše gledalce, eto, možda kažeš, koja je pesma, kažemo, tebe, da kažemo, u takmičenju proslavila koji si pevao, da kažem? Pa ne znam, Boro, ja sam pevao u takmičenju Tomine pesme. Tomine pesme, da. I pevao sam pesme Željka Samardžića. I uglavnom sam pevao Tomine, 90% pesama. I onda, eto, ljudi su me nekako tako prihvatili. Ja sam, ja bio, mislim, jedini koji je tada pevao te pesme. Da. U takmičenju, tada. Mislim da si mogao, čak eto, Aco Pević je otpevao u pozadnje. Dobro, ali on je to odradio fenomenalno. Fenomenalno, eto, da li si možda, eto, možda razmišljaj, pomogao sam možda ja neku pesmu? Pa nije, vidi, ja dosta sam poruka posle filma i dok se to pričalo o tom filmu, dosta je njih očekivalo kao da ja. Nisam je uopšte bio u planu što se toga tiče, niti sam negde bio. Jedan naš poznati menadžer je nagovestio samo tamo ljudima da postojim, da mogu možda da otpevam nešto za film. Međutim, mene niko nije ni pitao, ni zvao, ali je bio pozvan moj kum Stevan. I on je, ja mislim da je prošao kod Bilogrlića i pevanje i glumu i sve, pošto ima i naravno, glumačkog iskustva. Ja nisam uopšte bio u planu, ali sam dobio bezbroj poruka, trebao si ti, trebao si ti. Nisam ja uopšte trebao, Pević je to odradio fenomenalno. Čak pesma koja je napravljena u tom nekom starom maniru, starom ruhu je doživjela mega hit. Ljudi su mislili da je to Tomina pesma, da je snimljena u stvari. Neka stara pesma, u stvari. Nije stara pesma. Tozovac je pokojni istoriju tu učestvo je pisao. Učestvo u pisanju, ali pesma je nova i... Pa možemo nešto čujemo o tome. Možemo nešto o tome, pa onda idemo na spot malo da predaknemo da poslom pesmu. Gde me nađe Aco s tom pesmu? Nas
smej se malo, slobodno. Jednog dana kada odem, jednog dana kada odem i ja, ostavit ću pesme svoje, da i staro društvo zapeva. Pesme moje, ni za šta me ne krivite, ostanite s drugovima i za mene živite. Danka, o Marija, ej Branka, prokleta je ova nedelja, o majko što me rodi, ka sreće nemam ja, dodago sam puno života, prokleta je ova nedelja. Ode malo ti. Svaka čast, odlično. Nemanja, pre nego što budemo, ne znam koja režija, koju pesmu spremila, možemo poslušamo spot i malo Stari da Kesten. Stari Kesten, idemo poslušamo i vraćamo se brzo. Studio. Kraju postao sam gost, bole sećanja pa korak retko prošeta. Iste kuće, iste lipe, stari kesten i još miriše svuda isti koreni. Samo mi nismo opstali. U mom kraju postao sam gost, bole sećanja pa korak retko prošeta. Iste kuće, iste lipe, stari kesten još miriše, svuda isti koreni, samo mi nismo opstali. Sastaneš li nekad pored moje kapije, pitaš li mi majku neka za mene, tuđina mir mi ne donese, ja putnik bez adrese, kofer sve je teži sećanja. Sastaneš li nekad pored moje kapije, pitaš li mi majku neka za mene, tuđina mir mi ne donese, ja putnik bez adrese, kofer sve je teži sećanja. A tvoj lik je na svim ženama, naša slova dva. Tad sam zadnji put bio zaljubljen i lud. Iste kuće, iste lipe, stari kesten i još miriše svuda isti koreni, samo mi nismo opstali. U mom kraju postao sam gost, bole sećanja pa korak retko prošeta. Iste kuće, iste lipe, stari kesten još miriše, svuda isti koreni, samo mi nismo opstali. Sastaneš li nekad pored moje kapije, pitaš li mi majku neka za mene, tuđina mir mi ne donese, ja putnik bez adrese, kofer sve je teži sećanja. Sastaneš li nekad pored moje kapije, pitaš li mi majku neka za mene, tuđina mir mi ne donese, ja putnik bez adrese, kofer sve je teži sećanja. A tvoj lik je na svim ženama.
vidi se. Ćao, veliki pozdrav svima. Mi ovo pričamo ovdje o nekim temama kao u fazonu da je meni žao i kuće da prodam. Bore, ja baš polemišam. Sada sam pokazala Nemanji baš kakvi su slatki štenići mali. Imamo no, četiri u stanu. Prelepi su. Neka me sa srećom prinova. Poslali smo baba i deda. Čestitamo baba i deda. Bleki je to oplodio. Tako, pozdrav za Anastasiju i njenog Blekija. Četiri male kuće. Nemanja, možda nam kažeš što je u pesmi? Ko je radio spot? Ko ti je radio pesmu? Spot je radio Av Team Production. Aranžman je radio Pagi. Laki radio mastering, Miloš Radovanović je radio melodiju, Vanja Miljković pisala tekst, nalazi se na YouTube kanalu Aston Records. I to je to. To je to. To je generalno. Naravno, naš poznati glumac, velika mi je čast što mi je ulepšao spot, Nenad Heraković, nadam se da ga je ulepšao. Ja njega zovem Batan Živinović, 21. veka. Da je rođen u ono vreme, on bi bio pravi onako i Partizan i svim tim ratnim filmom bi učestvovao, da? Tako je. Kao našle. Bio bi ko Prle i Bata Živenović. Bio bi ili Prle ili Tihi. Ili Tihi, da. Ili bi bio možda i Mrki. Ili Mrki. Mrki, da. Moj veliki prijatelj i drug, Hera. I tako, jedna lepa priča, zdrava saradnja. Tako, no što možemo očekujemo u narodnom periodu od tebe? Ili će, što se u narodnom periodu, ja, eto, dolazi to vreme veselja, svadbi, to se najviše i radi. I naravno, ako svi žudimo za nekom kvalitetnom pesmom i dobrom. I da li će biti hit ili neće, to ne zna niko. To ne zna. Treba, sada je došlo vreme i period gde ti moraš da uložeš u svoju pesmu kao pevač, što se tiče društvenih mreža, kampanja i tako dalje. I naravno, da se pesma dopadne publici, da malo zamiriše na hit. Da li će biti hit, to niko ne zna. To niko ne zna. To niko ne zna. To niko ne zna. Evo... Mislim, što se tiče moje muzike, sad ova nova muzika koja se sluša, to ide brzo, brzo se zaboravlja, brzo prođe i ostane tako ono, znaš. Koja je tvoja pesma, mislim tvoja pesma, pesma koju ti najviše voliš da pevaš, a da nije tvoja pesma i o tome i da kažeš ono, da, nešto, da ima nešto posebno za tebe? Eto, malo pre si spomenuo si Izabelu. Da. I ja jako volim tu pesmu koja je vezana za to mesto, Ptičica. Ptičica, evo još jedno. Jeste, i to je onako jedna, po meni, jako dirljiva pesma. Tako, dobro. Ja volim da je pevam. Evo, i eto, poklopilo se da... Da su napisali, eto, jutro će još jedno da pozdravimo... I pozdravljam i ja, naravno. Tako je, Cimija, da mu čestitamo rođendan i celu Zabelu i svi koji su aplaudirali i gledali nas ovoga jutra. I da pozdravimo, naravno, Nuneta koji je organizovao rođendan. Vidite, oni se pomažu jednim drugima. Tako je, tako. I Slave, evo, idemo jednu pesmu za vas. I ne samo za Zabelu, pozdrav za sve ustanove i sve zatvore u Srbiji. Pa da. Tako i za naše zatvorenike. Može, idemo na jednu pesmu. I oni su ljudi, pa naravno. Idemo. Ajmo. Može. Ptičica. Ja va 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 va. Ja va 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 va. Kad sam bio mali, otišla je majka, od tada se moja završava majka. Kad sam bio mali, otišla je majka, od tada se moja završava majka. Zašto nisam ptičica, da letim daleko i da vidim na polju, čeka li me neko? Zašto nisam ptičica, da letim daleko i da vidim na polju, čeka li me neko? Nadamo se da vas čeka neko. Tako je. A možda pitamo, eto, Jacu, malo da nam predstavimo još jednom, da ga predstaviš nešto, da kažemo i o... Aleksandar je iz Aleksandrovca Župskog. On je bio, što se tiče klasike i muzike, prva harmonika u Moldavi, je li tako? Litvani. U Litvani, koji grad bio? Kao u nas. Kao u nas, znači svirao je klasičnu muziku, jedan mlad,
dobar muzičar, perspektivan, vredan i tako dalje. Da, mnogo znamo teže svirati klavirno, kažem, harmoniku nego dugmetaru. Zašto ti se, jel možeš da sviraš i dugmetaru? Uglavnom se prešaltaju klavir. Pa kad sam bio prvi srednje je bila da li da pređem na dugmetaru, da li ostanem na ovo i ostao sam. I ostao si ta, šta treba da. Bi samo da prebaciš, ti si već upoznat sa teorijom muzike, leva ruka, bas, da, da, isti, da. Sve. Znači, od uvek sam voleo klavir. Evo, daću ti posle harmoniku, pošto vidim da... Ma dobro, ne. Znamo da voliš, da sviraš, da. Ovo je malo... Kaže, Boro, dovedi Nemanju u Nikolića u dijaspori. Nastupaš po dijaspori u inostranstvu? Da, jako često. Nemanje... Mislim, nastupam, ono, skoro sam, za 8. mart sam bio u Cirihu, pa sam pre toga bio u Nemačkoj, pa sad opet idem 30. aprila za Nemačku. Jel ti teško pada to da... Uf, u zadnje vreme, da. Znate šta, mi smo, ja nemam puno godina, ljudi misle da ja imam... 40-ta godina? Ja imam 39 30, godina. Pa da, do 40. A izgledam kao da imam 59. Što? Pa zato što smo prvo, mi smo kao mladi ušli u taj svet muzike. I to se desilo te 2004. godine. Mi smo 3,5 godine radili bukvalno svakog dana, bez jedne pauze. Od Crne Gore pa... Živeli smo u kombiju, znači nismo znali ni gde smo. Mi pevamo u Bijeljini, Tanja izlazi i kaže, dobro reče, Brčko, ona nema pojma gde smo, u kom smo grad, ne samo ona. Dobro, blizu od nas, blizu je. Onda, to je bilo od Amerike do Australije, Skandinavija cela, Balkan, no, to je ono vreme bilo ono kad su oni prerasli. Jeste, onaj... bilo je, pa to je zadnji neki taj voz bio sa nama gde smo mi kao da kažem... Saša Popović ponovio nešto kao tip ono što su radili? Nije, i pokušali su nešto sa drugom grupom, ali ni blizu kako smo mi turneju imali. I to se desilo, eto, bukvalno preko noći. Steva je imao 15 godina, bio je dete. Znači, šta si imao, 16-17 godina? Ja sam imao 19 godina. A dete, došlo sam sela u veliki grad, odjednom si u Vegasu, sutra si u Gelsenkirchenu, preko sutra si u Bijeljini, ne znaš gde si. Brz život. Jeste, kafana, alkohol, druženje, žene. A što se ne ofarbaš? Jeste, da budem smešan ko bio sam. Pa ne. E onda, oni očekuju ljudi da ja izgledam tako kao pre 20 godina, da imam 67 kilograma, da budem... Staćiš na autofagiju. Visok, plav, crnomanjast. Šmeker, ne može, znači, tako da sve u svoje vreme. A zdravstveno je sve okej? Okay. Zdravstveno dobro, jer čim sam ovde, znači da sam okej. Okay. Možeš malo, evo, autofagija i vidi, komora, ja hiperbarična komora. Ja sam svestan toga da sam se ugojio, da sam dobio stomak. Meni je stvarno žao ko sam vas razočarao i što mi je kosa pobelela. To mi je jako žao, ali to sam ja. Znači, zašto su ti kosi? Ali evo kažu, Nemanja je vrhunski pevač i kaže jedna poruka, kakav Nemanja ima, ima moćan anđelski glas. Hvala vam što ste ga ugostili da nam uz vas ulepša ovaj uskršnji dan. Eto, kažu. Hvala, hvala. Da, znači, ne možemo da se javimo, napišite poruku, molim vas jer imamo još malo vremena, a Nemanja hoće i želi i mi jedno čekamo da čujemo kako on peva uživo, da vas veselimo. Jer imamo stvarno... još 3 minuta do kraja, meni je jako žao. Ali dobro, zapreći, dobro, i meni je brzo prošlo. Da. Brzo prošlo. Nemanja, reci nam gde ljudi mogu te slušati u narednom periodu, ima neka kafana. U narednom periodu sam u petak u Požarevcu, subota sam u Šapcu, četvrtak sam u Suvinjonu, Novi Beograd. Tu sam jako često. Non stop sam ja negde na terenu. A da li bi mogli vi da se organizujete, stara ekipa Zvezde Granda, napravite jednu turneju? Eto, vidiš, pitala si nešto što ja već godinu dana potenciram na tome. Uh-huh. Da bi trebalo da napravimo ponovo 20 godina karijere zajedno, da krenemo... Bar na tašu. Ma kakav taš? I Renu. Taš, ali mi smo prodali 17 doma sindikata tad u to vreme. U to vreme, i Pionir, i Tašmajdan, i pevali smo i u areni. Jeste, tako je bilo, to smo. Ali trebamo da napravimo tu ponovo. Jel si jer pitao neke kolege, jel su pristali? Jesam. Uglavnom su za. Mi ih pozivamo da napravite, mi svi koji volimo i te pesme i skidali smo koreografije od onih balerina, obožavali smo to da gledamo, ostalo nam je malo, tako da bi ja pesma. Tako da, oni će za kraj da otpeve tu strofu refren, kažu Nemanja je uvijek bio lep, lepi Bucko, kaže Olja i kaže Sanja. Ostani takav kakav jesi, ne treba ti autofagija. Eto, hvala vam, dragi gledoci. Zbog zdravlja, fizički. Ne, pa ja sam svestan toga da treba malo, ono, ipak ti si javna ličnost, ali to sam ja, ljudi. Ako vam se ne sviđa, kad me vidite vi... Ljudi te vole. Daljinski u vašim rukama. Sad si tek šmeker. Daljinski u vašim rukama, promenite kanal. Dakle, dragi naši gledoci, sutra su kolege naše sa vama, Nemanja Nikolić je za kraj da vam opravlja na refren i tako ćemo da se odjavimo. Možeš neku koju god želiš. Pesmu, refren i hvala vam puno što ste bili. Ajmo, ne znam šta si rekao. Kafana je moja, sudbina, može? Ajde. Samo ti. To može. Kafana je moja.
orfana je moja istina, ženo jedina. Kafana je moja sudbina, ona me je sebi uzela. Kafana je moja istina, ženo jedina, ženo jedina. Bravo. Živeli i srećan Uskrs. Bravo.